Nalazimo se na postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda grada Subotice i tu se vidi na izlaznom kanalu vizuelno kvalitet otpadne vode. Zato sam mislio da ovde dam izjavu jer činjenično stanje vredi više od bilo kojih reči. Znači tu da se vizuelno vidi da prečistač funkcioniše, u normalnom je radu, a bilo je nekih pitanja i nedoumice u vezi kvaliteta kvaliteta vode i jezera. Vodovod i kanalizacija ima obavezu da prečisti gradsku otpadnu vodu. Znači, ne ulazimo u to pitanje da li u jezeru Palić koncentracija, ne znam, nekih parametara se povećava ili ne povećava, jer mi ne pravimo monitoring Palićkog jezera. Ali sugerišemo da trebalo bi da se pravi jači monitoring, pošto vidite ili vidi se kvalitet prečišćene otpadne vode, a suština zašto je moglo da se desi povećanje nekih parametara u jezeru, daću vam vrlo jednostavan odgovor. Znači, u 2017. godini gradski prečistač je prečistio otprilike 8,5 miliona kubika vode. Zato što je bila suva godina, znači mi relativno u nekom proseku preko 10 miliona kubnih metara prečistimo godišnje, bilo je čak, sad da kažem, ekstremno i 14 miliona kubika. I ako to uporedimo sa nekim septičkim jamama, hoću da kažem uokvirno sa nekim zagađivačima ili zagađenjem, jer Paličko jezero je povezano sa podzemnom vodom, a podzemna voda u suštini vam ispira septičke jame. Pošto ja nisam samo direktor, nego i tehnolog po struci, radio sam na postrojenju, ja vam mogu dati neki stručni odgovor, ne samo uokvirno. Tih 8,5 miliona kubika prečišćene vode, ako pričamo o 2017. godini, vidi se da jedino što se menjalo, jer zagađivači i septičke jame daju konstantno isto zagađenje, istu količinu svake godine, jedino parametar koji se menjao je količina prečišćene vode. To znači, ako uzmemo ovo obzir, definitivno dolazi zaključak da moglo se povećavati koncentracija nekih parametara u jezeru, jer koncentracija, znači količina otpadne vode je isto, a količina prečišćene vode je mnogo manja nego u proseku. I s tim izlazi ta problematika da se neki parametri povećavaju. Ali ja mislim da je nestručno izjavljivati, jer ukoliko neko nije stručnjak i samo izjavi da jeste, povećale su se neke koncentracije, ali te koncentracije koje su se povećale, to se bazira na analizama, mesečno jedna analiza. Znači, mesečno jednom uzmete jedan uzorak i na to se bazira analiza i posle toga dolazi do problema da kao navodno prečistač ne funkcioniše. Ja to mislim da ne smatram baš potpuno razumljivom i normalnom rešenju, ali dobro. Druga stvar, tu govorimo o tome da treba racionalno i odgovorno upravljati prečistačom. Prečistač je krenuo u funkciju 2009. i 10. godine. Znači, funkcioniše već cirka 7, 8, 9 godina. Grad zajedno sa vodovodom je izdvojio sredstva za investiciono održavanje, to jest neki delovi prečistača već treba da se rekonstruišu. Ne samo ove godine, svake godine treba da se izdvoji jedan deo sredstava da bi se napravila rekonstrukcija. Ne zbog toga da prečistač ne radi, jer ako želimo odgovorno da upravljamo, ne smemo dopustiti da prečistač stane i onda da razmišljamo kako ćemo opet da ga dovedemo u red, nego to kontinualno treba, to investicijalno održavanje, da se sprovodi. Međutim, vodovod ima sredstva samo za redovno operativno održavanje. Za investiciono obraćamo se osnivaču, to je gradu. Grad je izdvojio jedan deo sredstava, drugi deo je izdvojio vodovod i prvo što će biti rekonstruisano, to je Peskovov. Ali to ne znači da s tim je i završeno. Znači, svake godine ćemo imati neku vrstu rekonstrukcije i to nikada neće ni biti kraja ako želimo da to normalno funkcioniše. Za projektovane parametre. Znači, projektovani parametri su, najčešće se čuje, pošto je tema uvek nutrijenti, zbog eutrofizacije jezera, azot i fosfor. A
bitno je fosfor, jer najčešće to je uzrok eutrofizacije. Mi smo projektovani na 1 mg kroz litar. To prečistač održava. Ako želimo bolje, to kao kad bi sad laički preveo. Kupite kola od, ne znam, 100 konjskih snaga i pitate se da li može da proizvodi 150, naravno, ali to onda treba ozbiljna investicija, ozbiljno ulaganje da bi se to poboljšalo. Znači, možemo i mi, sad mislim, današnji rezultat je izlazni fosfor 0,19, to je stvarno, stvarno jako, jako dobro, ali naravno to varira do 1 mg, znači ima kad imamo i 0,8, 0,9. Bilo je 2017. godine i dve havarije, mi to ne osporavamo. Bilo je havarije, havarije je bilo na Beskolovu i to smo zato i odlučili da to rekonstruišemo, međutim, Beskolov kao i naziv objekta na postrojenju, oduzima nam tu frakciju, finu frakciju neorganskih materija, to je pesak. Pesak ne utiče na kvalitet jezera, nego utiče na opremu. Znači, kvari se oprema i onda u 2017. godini ta oprema koju pesak uništi ne treba jedan put servisirati, nego treba 4-5 puta. I to je onda izdatak i zato smo odlučili da je to najvažniji, najbitniji faktor. Naravno, svaka pumpa kod nas u stvari ima i radnu i rezervni deo. Znači, ukoliko dođe do havarijske situacije, ukopčava se rezervna pumpa i s tim radi postrojenje dalje. Međutim, finansijski iziskuje mnogo posla i truda i rada da se rezervna pumpa dovede posle u red. I zato je bitno da Beskolov ima dobru funkciju. Ali naravno, tu nećemo stati. Naredne godine imamo plan od 3 godine kako bi rekonstruisali i radili to investicijalno održavanje. I to je suština u suštini rada prečistača. Najvažnije je to da bi istakao odgovorno rukovanje, znači zato je to stavio, ne zbog nekih havarijskih potreba. Ovde vidimo i neke nove uređaje, da li možete da opišete njihovu funkciju, merenje pH, izlazne vode i ostalo? Da, znači na izlaznoj vodi standardno je bilo instalisana jedna oprema koja je merila samo protok. Znači da vidimo količinski koliko imamo izlaznu vodu. Mi smo sad instalirali jednu novu opremu koji meri pH vrednost, elektroprovodljivost. U suštini ta informacija nam je potrebna ukoliko dođe do nekog zagađenja. Znači provodljivost i pH vrednost se zasniva na toj bazi da smo imali u prošlosti neke slučajeve da je neki nepoznati zagađivač nešto pustio u kanalizaciju i to je bio problem ne samo za Paličko jezero, i za prečistač, pošto je ovo biološki prečistač, i zato smo instalirali opremu da na vreme znamo da reagujemo. E sad, reakcija podrazumeva da gradska otpadna voda kontinualno teče. Ne može se to zaustaviti, jer inače bi u fekalnoj otpadnoj voda otplivao grad. Nego, ukoliko je, na primjer, suvo vreme, imamo mogućnost zaustavljanja uređaja, ali samo u suvom vremenu, za možda nekih dan ili dva. I za to se može odreagovati. Ali suštini, to ne znači, najveći značaj zagađivačima je prevencija. Znači, kad se već desi, onda samo možemo da kalkulišemo i da razmišljamo i da uperimo jednom drugom prste ko je to sad uradio, šta je skrivio, zašto je upustio. I, naravno, jako je teško utvrditi naknadno ko i šta je pustio. I zato služi, na primjer, jedan ovakav uređaj na prečistaču, jer pH vrednost, elektroprovodljivost i još neki parametri znaju da ukazuju na neke zagađivače. Još jedno pitanje. Obično posmatrač može da upadne u oko da sitna plastika pluta po kanalima i ulazi u jezero i nakuplja se u jezero. Šta je razlog tome? Tako je, znači dobro ste primetili. Ta sitna plastika jednim delom je kontinualno prisutna još od puštanja u rad uređaja. Znači, u ono vreme izvođač je to naglasio da naravno gradski prečistač ne služi tome da se neka sitna plastika izdvaja iz toga, to je zabranjeno upuštati u kanalizaciju. Međutim, kažem, kontinualno, to znači od početka rada uređaja imamo problema sa plastikom. Jednim delom to je i zbog otvorene deponije, znači kad je vetar, ne znam, neka oluja, onda to zna neki deo plastike da ubaci u ovaj otvoreni kanalizacioni sistem koji imamo. A sa druge strane, naravno, tu bi trebalo i odgovorni, koji su odgovorni za kontrolu eventualnog zagađivača,
da eventualno naprave neku kontrolu, da vide da li oni adekvatno postupaju po zakonu, da ta plastika ne dospe u kanalizaciju. Jer kad dospe, onda više nema mogućnosti, jer prečistač to ne zna da izdvoji. Jedan deo se nagomilava na prečistaču, drugi deo na jezeru. I to u suštini ne ometa funkciju niti jezera, niti prečistača, ali ja mislim da svi mislimo da to nije u redu, da to bude u našem jezeru i na prečistaču, jer dovoljno nam je problem ako vidite i ove galebove koje su prirodnim putem tu i onda prave u suštini problem vizuelni prečistaču. Hvala. Tokom 2016. i 2017. da li ste iz budžeta dobili novac za investicijalno održavanje i koliko vam na godišnjem nivou potrebno za investicijalno održavanje prečistača? Proteklih godina nismo dobijali, dobili smo jedan deo, ali to je bio manji, znači to je bilo nekih ispod 10 miliona dinara što smo dobijali za neke rezervne delove, zamene neke pumpe. Međutim, ovih što je grad izdvojio 25 miliona, to je već veći deo novaca. Toliko je bilo i ne znam šta je bilo drugo. Koliko je vama godišnje potrebno za investicijalno održavanje? Prema projektu, znači kad je izvođač ili projekat napravljen, od ukupne vrednosti, koja je cirka nekih između 18 i 20 miliona evra, godišnje treba izdvojiti od 2 do 5% zavisnosti od rada uređaja. To jest, mislim, da li je suva godina kišna, jer ako kišna, onda naravno veći je protok, više rade pumpe itd. itd. Znači tih 2 i 5% je taj iznos koji bi godišnje trebalo da se izdvoji za rad prečistača. Međutim, vodovod nije u mogućnosti da sav taj novac izdvoji, zato se i obraćamo osnivaču, jer ako se sećate, za vreme puštanja u rad uređaja, ili u suštini tih 2005-2006. godine, kad je i potpisan sporazum za rekonstrukciju prečistača, Evropska banka za razvoj, koja je dala kredit, navela je i cenu vode i otpadne vode za i široku potrošnju i sve, da se treba izjednačiti i treba do 2012. godine dostići neku cenu koju nismo dostigli. Znači, i sa tim bi trebalo da se u suštini dobije taj iznos sa kojim bi se mogao i investiciono održavanje odraditi. Da li imate podatak koliko su i koji parametri povećali u 2012. godine, to je jedno pitanje, a drugo, radit će se sada bespovratno, tako? Šta je još potrebno da se uradi, koliko će vodovod, koliko će grad učestvovati i osim bespovratno šta je još potrebno da se radi u investicionom održavanju i koje je to nekoliko da, znači, samo preko medije znam da je bilo pitanje da su parametri koji su povećani najčešće uglavnom fosfor, znači zbog eutrofizacije. I da je to navodno, ne znam, mi smo projektirali 1 mg i navodno dostiglo je 2. Ali, nažalost, to nije stručno objašnjeno, nego je samo rečeno da možda prečistač ne funkcioniše, ne radi, a nisu uzimani u obzir druge okolnosti. Mi znamo naše parametre da pokažemo, zavod uzima uzorke, to su transparentni podaci, a ne ulazimo, zato što ni stručno nemamo sve detalje što se tiče jezera, da utvrdimo šta je razlog. Znamo teoretski razlog, što sam vam i rekao, da septičke jame, zagađivači, sve to i poljoprivreda i sve to utiče na jezeru, pošto je ovo jedno osetljivo, plitko jezero i vidi se i u praksi da sve utiče na ovo jezero. Znači, ove godine definitivno Peskolov je taj deo koji ćemo rekonstruisati, ali naravno mi smo napravili jedan plan gde bi detaljno trebali da napravimo u suštini investiciono održavanje neke od oprema. Tu mislim na primer prvobitno. Najveći potrošač struje su nam duvajke koje duvaju kiseonik, to je vazduh u vodu. One su ogromnih kapaciteta i kad se istroše, one treba ne samo jer redovno se servisiraju svake godine, ali treba li da se zamene. Zamena ovakvih duvajki. Onda, gasni motori, znači mi proizvodimo električnu energiju sa biogasem. To radi od 2010. godine kontinuarno. Gasni motori su dosta skupi uređaje. Ja mogu samo da kažem da mislim i sećanja da je onda investiciona cena bila 250.000 evra jedan gasni motor, dva gasna motora je pola miliona. Znači ta sredstva za obnovu i zamenu nekih ovakvih jako skupocenih uređaja ne može vodovod sam da isfinansira,
nego samo putem nekih znači obraćanja osnivaču i nekih eventualno nepovratnih sredstava zna. Ova. Prečistač treba da smanji izlazni fosfor, ali mi smo tu bili jasni, jer ovaj prečistač je projektovan, ima dozvolu za 1 mg. Ako želimo da to smanjimo, treba investiciju, ali vodovod, znači za to bi trebalo novi projekat da se napravi i sa projektom da se utvrdi kakve rekonstrukcije, jer onda treba rekonstrukcije praviti na prečistaču da bi dostigli taj efekt. Plus, onda treba, jer nije uvek problem samo u prečistaču rekonstrukciji, nego u kvalitetu otpadnih voda koja ulazi na postrojenje, jer onda treba mnogo, mnogo strožija kontrola, naročito industrije, jer široka potrošnja, to znamo da je to komunalna otpadna voda, nego industrija koja ispušta otpadnu vodu treba mnogo striktnije da se nadgleda, jer industrija najčešće sukcesivno ispušta otpadnu vodu. I to je problem i prečistaču, znači onda dobije takozvani udar prečistač, da dobije mnogo više organske materije. I onda tu se sad meša, ako ja sad još kažem da tu su i kišnice, zato sam i rekao da je prošle godine bila je suva, 8,5 miliona kubika je malo, imali smo 14 miliona, to je jedna trećina u suštini, ili čak i više od toga, znači to je ogromna razlika. Prošlog novembra ste imali sastanak u gradskoj kući, na kome ste pokušali da definišete da se rešava sa jezerom, jer je u novembru voda bila najlošije kvalitete u poslednjih nekoliko godina, i šta ste definisali s obzirom da je taj sastanak nije bilo u javnosti? Znači, ono što ja mogu da kažem u vezi jezera, da to svaki stručnjak koji se bavi otpadnom vodom ili hidrologijom zna da svako prirodno jezero ili stanište ima svoju dinamiku. Znači, dinamika znači da iz vremena na vreme od vremenskog doba zavisi kvalitet. Znači, imamo, ne znam, prolećni deo, letnji, jesenji, zimski, i nije isti kvalitet jezera u svako doba. Baš zbog toga da je to jedan prirodni biodiverzitet i onda to se uvek menja. I prošle godine u novembru, isto tako sad, u zimskom periodu, kad je drugačija slika jezera, onda se javljaju te razlike u suštini. I samo je toliko ono što je vodovod uključen u ovaj deo, da mi odgovaramo striktno prečistaču i izlazna voda je taj deo gde se završava naš deo odgovornosti, ali nažalost vidite da uvek se vrati priča da mi stvorimo jedan kvalitet izlazne otpadne vode i ne znamo na pojedinim delovima jezera kakav je kvalitet, jer to je dosta kompleksno da se objasni, zato bi ja naveo da monitoring je taj najbitniji deo jezera, da bi se trebalo na više mesta i ne samo mesečno jedan put, nego eventualno više puta uzimati uzorak, jer onda bi se znalo eventualno definisati uzrok ili bar da imamo neku sliku o tome kako se menja kvalitet vode jezera, i ne samo naravno hemijskom smislu i biološkom smislu kvalitet jezera, nego uopšteno.